Ti si učenica prvog razreda osnovne muzičke škole Dragutin Gostuški, je li tako? Sviraš klavir. Da. Za razliku od brata koji svira violinu. Jesi želela klavir ili si se umeđu vremenu odlučila za to? Šta si želela da sviraš? Želela sam prvo violinu da sviram, ali posle sam videla da jednostavno svideo mi se više klavir kako bih mogla da pratim Aleksu i svidela mi se nastavnica i jako sam želela da sviram nešto. Odlično. Ideš u osnovnu školu Vuk Karadžić, je li tako? Da. Koji si razred? Četvrti. Četvrti razred, a prvi razred u muzičkoj školi. Da. Kakve su probe u muzičkoj školi? Jesu naporne? Koliko vežbaš kod kuće? Pa nije ništa naporno, ja baš uživam dok sviram i nije ništa teško, sve je lepo. Jel vežbaš i kod kuće? Da. Odlično, pratiš svog brata Aleksu? Pa još ne, ali još malo ću da krenem. Jel bi volela da zajedno nastupate nekad? Da, baš. Odlično. Bila si na jednom takmičenju nedavno, gde je to bilo? To je bilo u Leskovcu. 19. aprila, valjda, mislim da je tako. I jako je bilo teško i mnogo sam imala tremu, ali nisam nijednu grešku imala i lepo mi je bilo. Osvojila si šta? Osvojila sam drugu nagradu. Drugu nagradu, bravo, to je odlično. Je li bila velika konkurencija, puno učesnika? Da, baš. I bilo je teško, kao što kažeš? Da. Ali se eto uspela bez greške i osvojila drugo mesto. Da. Odlično. Da li predstoji još neko takmičenje? Da li se spremate u školi za nešto? Pa danas imam interni čas u 6 sati i tu će da dođu neki nastavnici, valjda oni će da nas odslušaju kako sviramo. Ja ću da sviram te dve pesme koje sam svirala na takmičenju. Odlično. Jel bi volela da budeš pijanistkinja i da sviraš klavir i dalje? Kada završiš školu, pa da se time, recimo, profesionalno baviš. Da, baš.